skandaličina veka. Aneli Ahmić imala vrelu akciju sa Janjuševim bratom, otkriveni svi jezivi detalji. Aneli Ahmić će slomiti srce Janjušu kada bude saznao. Aneli Ahmić imala je seks aferu s Borisom Janjuševićem, kog je nakon toga proganjala u nadi da će s njim biti u ljubavnoj vezi. Kontroverzna učesnica realitija Elita, koja je sada u ljubavi s Markom Janjuševićem Janjuš i kom je ona najveća uteha u periodu kad je ostao bez mlađeg brata Mihajla, krije od njega da je prije godinu dana upoznala njegovog srednjeg brata, s kojim je on mnogo blizak, imala s njim kres kombinaciju i nakon toga ga proganjala da budu u vezi. Aneli, koja iza sebe ima burnu prošlost prepunu skandala, nikada nije krila stvari koje su bile istinite i nije krila da je imala mnogo životnih grešaka. Ipak, tu postoje mnoge tajne kojih ne želi da se seća. Ljubavna šema s Borisom Janjuševićem je jedna od tih stvari. Sve se desilo pre godinu i po dana u Crnoj Gori, gdje je ona bila s drugaricama, a on s drugarima. On je baš njen tip muškarca i nije bilo šanse da ga nazapazi i baci oko na njega. Rasna i dominantna odmah je privukla njegovu pažnju i on je zagrizao udicu i tako je sve počelo, bi kaže izvor realitija koji je dobro upućen u dešavanja između starlete i brata Crnogorca iz Elite, pa nastavlja. Aneli je doslovce odlepila za Borisom, koji je zdrav, sportski tip, prava muškarčina, sve ono što ona nije imala pored Asmina. Boris je malo konzervativniji, pa je on sve hteo polako, a ona je želela seks odmah. Seks se desio jedne večeri na plaži, gdje ga je Aneli pijanog iskoristila i odradila šta je želela, ne pamtim bolji seks. Boris je obdaren i pravi je mužjak. Ma ja ću da se udam za njega. Neće mi umaći, govorila je ona posle seksa koji su imali. Ne lezi vraže, Boris je ohladio i pala mu je u očima posle seksa na plaži. On je prestao da joj se javlja, a ubrzo se vratio u Prijepolje, čini mi se samo da pobegne od nje. Izvor blizak paru koji je doslovce upućen u dešavanja vezana za starletu iz Elite na kraju je rekao vi. Aneli je odlepila za Borisom, a kada je skontala da se on neće vraćati u Budvu, počela je da mu preti i vređa ga. Skontala je da nije više zainteresovan i da je ne želi pored sebe. Majmune, kresnuo si me, samo to si ih hteo. Ima da te pljunem kada te budem srela, glasila je jedna od njenih poruka. Posle toga ju je Boris blokirao. Nikada on to nije rekao Janjušu, bilo ga je sramota, a ona isto čuti o svemu. Možda je romansa sa Markom zapravo osveta Borisu, ko će ga znati. Ona zna da on sve gleda i da mu je verovatno muka što mora da čuti o tome da je bio s devojkom s kojom je njegov brat sada u ljubavnoj vezi. Ma ima da bude haos kada to izađe na videlo. Desit će se užas.